Kada neko svojim vrednim radom, marljivošću i predanošću postane prvi u Republici Srbiji u bilo čemu, uspeh je vredan svakog poštovanja. Ali kada neko iz jedne male sredine kakva je Boljevačka, koja broji bezmalo 4000 stanovnika, napravi takav rezultat, uspeh je još značajniji. A upravo to je učinila Nevena Trailović, učenica 8. razreda 9. srpske brigade, koja je na književnoj olimpijadi u Sremskim Karlovcima osvojila najviše bodova. Zavoljela sam književnost kad sam pošla u 5. razred. Tada mi je predavala nastavnica Milana. Tako sam zavoljela srpske narodne epske pesme, krenula sam da ih čitam i dosta sam učila. I htjela sam da se takmičim i osvojila sam prvo mesto, ako se u početku nisam ni nadala. O kakvom se đaku radi pokazuje i činjenica da je Nevena dostigla republički nivo i u takmičenju iz istorije. Nataša Opačić, njena profesorka srpskog jezika, kaže da se radi o izuzetno talentovanom i vrednom detetu. Nevena je temeljna, vredna, skoncentrisana na sve što radi. Mislim, skup svega ovoga, i nastavnika, i njenih interesovanja, i njene ličnosti, i njenog rada, angažovanja. Mislim, skup svega toga je taj rezultat. Nevena se ne izdvaja ni po čemu od svojih drugara, naprotiv, kako kažu, skromna je i odgovorna. Neretko pomaže slabijim učenicima kako bi više znali i bili bolji đaci. Ona je jako dobra drugarica, kada je neko pita za pomoć, uvek je tu da pomogne. Sve najbolje, imam najbolje misli o njoj, zato što je jako lepa i dobra, nikad se ne svađa sa drugim devojčicama i sve najbolje. Ovi zimski dani idilični sami po sebi jesu radost za svu decu, a tu radost i tu idilu u školi 9. srpska brigada, ali i u celom Boljevcu ulepšavaju deca poput Nevene Trailović, koje daju nadu, ma kako to patetično zvučalo, da oni jesu naša bolja budućnost. Samo im treba pružiti šansu.